Radili smo sintagme u školi i malo mi nije baš najjasnije šta je u stvari sintagma. Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a u današnjoj lekciji radimo sintagme. Prvo da razjasnimo šta je to sintagma. Sintagma je u stvari sintaksička jedinica. A šta je sintaksička jedinica? Ovako, ako reč može da ima funkciju, to jest službu, subjekta, objekta, neke priloške odredbe, tako i sintagma može da ima određenu službu, to jest funkciju, ili zavisna rečenica, to se radi u 8. razredu, može također da ima službu ili funkciju. Sve to što može da ima službu, to jest funkciju, jeste zapravo sintaksička jedinica. Sintagma spada u to. Hajdemo sada vidimo kako se sintagme dele, a onda ćemo se vratiti na ovaj deo koji sam spomenula da bi stvari bile malo jasnije. Sintagme se dele na imeničke, kada je imenica glavna reč, na pridevske, kada je pridev glavna reč, na priloške, kada je prilog glavna reč i na glagolske, kada je naravno glagol glavna reč. Hajdemo da krenemo redom. Hajdemo da krenemo od imeničkih sintagmi. Imeničke sintagme. Ja sam navela ovde nekoliko primjera. Lepa devojka, to je imenička sintagma, jer možemo da kažemo lepa devojka je došla. Lepa devojka je u tom slučaju, sve to je subjekat. Zato kažem da je sintagma sintaksička jedinica, jer može da ima funkciju. To je službu subjekta, lepa devojka je došla. Možemo da kažemo i samo devojka je došla i rečenica i dalje ima smisla. Na osnovu toga zaključujemo da je glavna reč devojka, jer ovo lepa možemo da izbacimo i da kažemo samo devojka. I opet bi ovo devojka imalo službu, to jest funkciju subjekta, samo što bi to bila jedna reč, a ne čitava sintagma. E sad, ovu sintagmu lepa devojka mi možemo da proširimo i da kažemo lepa devojka iz komšiluka. Pa će ovo lepa devojka iz komšiluka je došla. Opet ovo lepa devojka iz komšiluka ima funkciju subjekta. U rečenici lepa devojka iz komšiluka je došla. Jer mi možemo da izbacimo i ovo lepa i ovo iz komšiluka i da opet kažemo samo devojka je došla. To je zapravo sintagma. Sve ovo što možemo da dodamo ovoj glavnoj reči ovde čini jednu sintagmu. I sad imate atribute. Ovo je atribut, a verovali ili ne, i ovo je atribut. Iako je to predlog plus imenica, to je i dalje atribut, zato što nam bliže određuje koja devojka, kakva je ona. Ona je lepa, koja je to devojka? Pa devojka iz komšiluka, i onda znamo više informacija o toj devojci. Zato sve ovo čini jednu sintagmu. Isto šta može da bude? Lepa devojka duge kose je došla. Opet imamo istu situaciju. Lepa devojka duge kose je subjekat. Možemo da kažemo samo devojka. Opet isto. Takođe je ovo sintagma, ovo lepa atribut, duge kose takođe atribut. Dalje, lepa devojka koju sam juče upoznala. Da li verujete da je sve ovo zajedno i da je sve to sintagma? Ovo se radi u 8. razredu, tako da osmaci obratite pažnju, sve to je sintagma. I ta sintagma u sebi sadrži reč kao atribut, glavnu reč, imenicu i zavisnu rečenicu. Dakle, pridev, imenica, zavisna rečenica. Ovo je funkcija atributa i ovo je takođe funkcija atributa. Jer mi opet možemo da kažemo samo devojka i da ovo izbacimo. Sledeći su pridevske sintagme. Pa sam navela ovde jedan vrlo prost primer. On je veoma pametan. On je kakav? Možemo da kažemo samo pametan. A ovo veoma nam određuje bliže koliko je on to pametan. Samim tim što imamo reč koja odgovara na pitanje koliko, znači da je ovo prilog. Ali kakav? Kad odgovara na pitanje kakav, znači da je u pitanju pridev. Zato je ovo pridevska sintagma, jer je pridev glavna reč. Ne možemo da kažemo on je veoma. Veoma šta?
ali možemo da kažemo on je pametan. Zato je pametan glavna reč i ovo je pridevska sintagma. U sledećem slučaju, kada imamo prilošku sintagmu, evo ga primer, postupio je veoma mudro. Šta ovde pitamo? Postupio je kako? Samim tim što imamo pitanje kako, to je pitanje za prilog. Znači da je u pitanju priloška sintagma. Kako? Mudro. Ne kakvo, nego kako je postupio. Znači da je prilog u pitanju. I ovo je prilog, ali ova reč je glavna. Jer opet ne možemo da kažemo postupio je veoma, nego možemo da kažemo postupio je mudro. Zato je ovo glavna reč. I ostale su nam na kraju glagolske sintagme. Da bismo razumeli glagolske sintagme, moramo da znamo šta znači glagol u ličnom glagolskom obliku i glagol u neličnom glagolskom obliku. Ako glagol može da se promeni po licima, recimo uzmemo glagol odlučiti. Ja sam odlučila, ti si odlučio, on je odlučio, menja se po licima, jel tako? Ali ako uzmemo recimo glagol u infinitivu, u osnovnom glagolskom obliku pričati, da li možemo da ga promenimo po licima? Ja pričati, ti pričati, on pričati. Ne može. Nelični glagolski oblik. E pa, kada imate u rečenici deo gde imaš glagol u neličnom glagolskom obliku, takav glagol stvara sintagmu. Ako imaš glagol u ličnom glagolskom obliku, to je rečenica. Jer rečenica ne može da postoji bez glagola u ličnom glagolskom obliku, osim ako su u pitanju neke specijalne rečenice. Ali, kada imate recimo ovako, sad sam navela ovde primere, pričati na času nije lepo. Nije glagol u ličnom glagolskom obliku. Ja nisam, ti nisi, on nije, znači menja se po licima. Ali pričati nelični glagolski oblik. A evo nam je sintagma, pričati na času. Takođe, videvši, gledajući. Glagolski prilog prošli i glagolski prilog sadašnji su takođe nelični glagolski oblici i oni grade sintagme. Videvši nju, odlučio sam da krenem. Ovo odlučio sam da krenem rečenica, jel tako? To je naravno sve ovo rečenica, jasno. Ali hoću da kažem da ovde imate glagol u ličnom glagolskom obliku. Ovde imate glagol, ali u neličnom glagolskom obliku. Zato je ovo sintagma i to glagolska. Isto kao i u primeru, gledajući film, zaspao sam. Znamo, ok, zaspao sam, ali gledajući film, ovo je takođe glagolska sintagma. Bitno je da naučite šta je to sintagma, zapravo da razumete šta je to sintagma, a to je opet ono, vraćamo se na početak ovog videa, da je sintagma sintaksička jedinica, isto kao što je to reč ili kao što je zavisna rečenica. Šta to znači? To znači da može da ima neku funkciju, to je službu u rečenici. Takođe, postoje imeničke, pridevske, priloške i glagolske sintagme. U zavisnosti od toga koja reč je glavna u sintagmi, onda određujemo i tip, to je vrstu sintagme. Nadam se da je ova lekcija bila korisna i da ste naučili šta su to sintagme, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!